U saopštenju EPS-a se navodi da je krajem marta ove godine izvođač radova na koridoru 10 firma Aktor zbog regulacije dela Nišava nizvodno od kompenzacionog bazena, odnosno gradskog kupališta, podnela zahtev o novom režimu ispuštanja vode u Nišavu. Količina vode ograničava se od 5 do 16 sati svakog dana sem nedelje, kaže se u saopštenju. Za takav režim neophodno je korišćenje kompenzacionog bazena 1 pre ispuštanja vode u reku. Oba bazena su povezana i voda iz bazena 2 se preko tunela prevodi u bazen 1. S obzirom da je gradnja autoputa prioritet, Hidroelektrana Pirot poštuje dogovor do okončanja radova. Ukoliko izvođač radova završi regulisanje korita Nišave pre roka, Hidroelektrana Pirot će uraditi sve kako bi gradsko kupalište bilo na raspolaganju kupačima, navodi se u saopštenju Centra za odnose sa javnošću Elektroprivrede Srbije.